Bežični, znači bežic. To ti je to što ti kažeš kabel, bezkabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što pričaš? Kjetvane, pa ja vas poštujem, ali... To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zajebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2. Dobar dan svima, ovo je emisija Ne može to bez kabla. Moj današnji gost po drugi put je Zoran Filipović, audiofil, samograditelj, servisar hi-fi komponenti, inženjer elektrotehnike. Zorane, dobar dan ponovo. Evo, vidimo dobar se dan i... posle koliko, dva dana, da, ponovo da smo tu. Da nastavimo priču koju smo počeli. Gde smo beše stali? Stali smo kod zvučnika. Stali smo kod zvučnika i... Hteli smo malo o osobnoj akustici da pričamo. Što kaže, da doteramo do kraja, da stavimo akcenat i na sobi. Ovo samo podigni mikrofon, da. Da stavimo akcenat i na sobi, koja je nezaobilazni faktor pravilnog, da kažemo, pravilnog slušanja. E pa, ja bih nešto rekao i o tome, jel mogu da pričam? Da, naravno. Svi mi slušamo muziku u prostorijama, u stanovima, u kućama, u nekom prostoru koji je ograničen. Znači, jedna prosečna soba u, ajde, današnjem svetu je 4x4 puta visina 2,5. Znači, to je neka kubatura od 30 kubnih metara vazduha koji treba zatitrati, protitrati. Ko će to da uradi? Normalno, zvučnik. Međutim, u sobi se javljaju vrlo zanimljive stvari. Kad pustite neki materijal, u jednoj sobi zvuči drugačije, u drugoj drugačije, u trećoj gotovo da nemate polovinu onoga što ste čuli u prvoj sobi, i onda se na kraju iznenadite i ne znate šta da radite. A u stvari, priča je mnogo kompleksnija nego što izgleda na prvi pogled. Nažalost, ili na našu sreću, zvuk koji dolazi iz zvučnika i tekako zavisi od prostora gde se emituje. Ako imamo zvučnike u normalnom formatu kao prednje zvučnike, zvučni talasi se prostiru i pravo, i levo, i desno, i pozadinski, i prema dole, i prema gore. E sad, soba ima osobinu da jednostavno upija, odbija, reflektuje, pojačava ili smanjuje određene frekvence iz vašeg zvučnika, iz vašeg zvučnog izvora, tako da čovjek mora da bude oprezan i da vidi šta je ono pravo, realno, i u krajnjem slučaju ono što ste hteli da dobijete sa izvora, da to ispoštujete i da dobijete ono što stvarno želite. Tom prilikom mogu da kažem kako bi bilo najbolje da se usaglasi taj odnos, odnosno sistem zvučnik soba. Jednostavno rečeno, matematički rečeno, i pazite, soba ima dužinu, širinu, visinu. Jednostavno, soba mora da ima jedan matematički model da bi mogli da ostvarite kompletnu frekvenciju i frekventni opseg u sobi. Znači, ako je kratka soba, vi verovatno nećete čuti donje tonove, znači nekih 40-50 Hz,
ili ćete čuti to jako, jako umanjeno, atenuirano, zbog toga što ćete faktički vaša pozicija na kojoj slušate biti u domenu razvijanja harmonika koji treba da se razvije na nekoliko metara od vas. Usput, ne samo što je dužina sobe ovako kritična, talasi koji se odbijaju mogu da imaju vrlo negativno dejstvo na ukupan čak taj direktan zvuk koji dolazi iz zvučnika. Kako? Na način da će oni da svojom refleksijom ometaju, presecaju, demodulišu onaj pravi zvuk koji dolazi. Po tom pitanju moramo da se snađemo. Kako? Snalazimo se na način da jednostavno sobu dovedemo u takozvani neutralni status, to prevedeno na reči ili na faktički brojke ili na fiziku, znači da neutralna soba mora, znači to je onako generalno pravilo, da emitovani zvuk, znači zvuk koji se emituje, u impulsu stiša zvuk za 60 decibela, odnosno za milion puta da opadne taj zvuk da bi vi dobili takozvanu relativno neutralnu poziciju da sama soba ne bude rezonator. Ako imamo mi u praksi normalno, neko ima sobu koja je napunjena mekanim nameštajem, tepisima i tako dalje, ona će imati jednu apsorpcionu notu i upijaće zvuk. Ako nema nameštaja, znači soba je živa i ona će malo više da reflektuje nego što treba. Znači, treba da usaglasimo taj srednji nivo da bi mogli da dobijemo ovaj zvuk koji želimo. Normalno, ovde moram da napomenem da su to vrlo praktične stvari i da našim umećem i iskustvom možemo da doprinesemo da taj zvuk bude još bolji. Ja namerno neću da ulazim u matematiku i fiziku, zato što je to komplikovan deo priče, ali sa slikama, sa apsorberima, apsorberi su teške zavese, velike slike, tepisi, oni delimično upijaju zvuk i jednostavno od jednog živog zvuka možete da ga atenuirate i da napravite onako kao što treba. Mislim da je to dug iz prošle emisije, jer soba je, iako je zvučnik poslednja karika u lancu high-enda, soba je ta koja odlučuje kakav će zvuk da bude u overallu, u kompletu. Tako da to jednostavno bi samo dao savet da mora čovjek da vodi računa, da lepo rasporedi zvučnike i da otprilike ispoštuje neka pravila, znači da taj zvuk koji dobije bude usaglašen sa izvorom. Znači, prirodni deo iz prirode da se prebaci u kuću sa što manje THD-a, distorzije i tako nepoželjnih efekata. Eto, to toliko o sobi. Onako, da ne pričam dalje, jer automatski priča o reverberacijama, o talasima, o stvarima, fizičkim stvarima i fizičkim pojavama koje se dešavaju u sobi, ne možemo da ovde razmatramo, ali je to opet domen matematike i fizike. Dobro, ok. Ajde da malo odemo na upgrade. Ti si, da kažemo, jedan od prvih ljudi koji je počeo se bavi upgrade-om, zahvaljujući što si imao brata koji je radio, gde si već rekao da je radio, u institutu Nikola Tesla. Znači, reći ovako ljudima, kojim se upgrade-om baviš, čime si se bavio nekad i sad što kažu. Znam da je popularno upgrade-ovati CD playere, da je to bilo ovde jedno vreme onako prilično popularno, pa ajde, možemo krenemo od CD playera, pa... Evo da krenemo od početaka, pa... Ili od početaka, ajde. Od početaka, pa da
To su znači 90. godine, 89. 90. CD-i u to doba su bili vrlo popularni, vrlo dobro smišljeni elektronski i mehanički, ali su još, ajde da kažem, ja sam i bivši gramofondžija i današnji gramofondžija. Imaš transkriptor skeleton gramofon. Da, ja gramofon. Imam inače neki starinski gramofon. Dobro, nećemo ga danas predstaviti nego nekom drugom prilikom. Još su zaostajali u zvuku. Taj digitalni format faktički nije mogao da parira tom analognom, fluidnom zvuku. Bez obzira, u prošloj emisiji smo razgovarali o tome, o nekim stvarima gramofonskim, da je to ipak mala dinamika, mali stereo separation i tako dalje, razne modeli ručki, pogona i tako dalje. CD je dostigao dosta visok nivo u tom, hajde kažemo, tehničkom formatu. Znači, mogao da ima decibele u stereo separaciji 90-95 decibela, mogu da ima odličnu dinamiku, i ima odličnu dinamiku, oko stotinak decibela, ali uvek je bio problem što se čuo taj digitalni prizvuk. To je otprilike, slikovito rečeno, razlika između gramofona, analogije i CD-a je otprilike kao kad bi vi uzeli i razbili lubenicu i onda pokušali da je sastavite. Normalno, videli bi se, pola bi falilo, videli bi se lepljenja i tako dalje, ali to je domen tehnologije. Međutim, kažem, neke firme su uspjele, naročito Philips, da doteraju to do vrlo dobrog nivoa, da vi jednostavno imate utisak jednog fluidnog zvuka, ali sa malom, malom primesom te digitalije. E sad, CD kao uređaj je napravljen od transporta. Obično je Philips koristio CDM4 transport. Pravili su oni CDM2, CDM1, CDM0, neki prvi transport koji je ikad napravljen. I oni su bili u stanju da jako verno očitaju CD na način kako su oni osmislili. Recimo, Philips je imao swing arms transport koji je čitao CD otprilike slično kao analognu ploču, dok su drugi proizvođači, Sony, Denon i tako dalje, koristili transport, takozvani linijski transport, pa su tangencijalno očitavali ili radijalno su očitavali disk. To je drugi model, način očitavanja i tako dalje. Usput moram da kažem, kad sam već na tom očitavanju i tako dalje, da je Shure nekad, MCA, a znači američke firme koje su bile i dan danas su jako, jako dobre u tom tonskom delu priče, znači u studijskom delu priče, oni su izdali takozvane perforirane ili bušene kompakt diskove, gde su mogli čak i da provere kako vaš laser očitava vašu CD ploču. Tako da i tu bilo nekih zabluda kad kaže CD očitava dobro, ali ovaj očitava i narezane diskove, ovaj ne očitava, nešto kašlje, ovaj nešto preskače i tako dalje. Ali sticaj okolnosti je doveo do toga da elektronikom su popravljene neke stvari, tako da relativno novi laseri očitavaju gro materijala iz diska. Kad kažem gro, to ne znači da će laser na kompakt disku očitati 100% materijala sa vašeg CD-a, sa originalne ploče. Znači, postoji fabrička ili, da ne kažem, jedan prećutni deo priče gde su se dogovorili i fabrike Sonar, što Sony i Philips, da jednostavno CD može da očita, znači kad 16-bitni, znači 44,1 kHz sample rate,
dao čita otprilike od 80 do 82-3% onoga što je, odnosno da ekstrahuje, da iščupa iz diska 82-3% materijala u tom digitalnom formatu 0.1. To je odličan rezultat, odličan, jer je to, kažem, domen tog doba, te tehnologije i tog, da kažem, savršenstva da zrak koji pustite na CD, koji dođe do CD-a, koji se odbije, laser ga primi, prosledi ga dalje u taj sistem koji, znači, to ne samo, nije samo sistem, postoji takozvani neki digitalni interfejs, pa digitalni filter, pa DEA konverter, iza konvertera je analogni ovaj deo, analogni filter. Znači, oni su uspeli da to dosegnu do jednog vrlo visokog nivoa. Sony je dosegao, recimo, njihovi modeli 5-5-5-ice, 7-ice, su dosegle do vrlo visokih nivoa. Naravno, oko transporta, oko ovaj mehaničkog ovog dela i tako dalje. E sad da se vratim na onaj deo priče oko upgrade-a. Svi se mi trudimo da od CD-a napravimo, što kažem, malo da ga friziramo, pa malo da napravimo da je bolje nego što jeste. Znate, to je ona, to je ona rečenica, ovaj, nije fabrika znala da uradi, a ti si znao da uradiš i tako dalje. Jedan od kritičnih delova CD-a, znači govorimo o integralnom CD-u, je deo koji je iza konvertera. Pazite, konvertera ima raznih. Znači, imate 16-bitnih, imate 20-bitnih, multibit ovaj, konvertera. Svi oni imaju jedan problem, bitstream i tako dalje, svi imaju jedan problem prilikom te konverzije, odnosno prebacivanja iz digitalnog domena u analogni domen. Znači, ceo CD radi u digitalnom formatu 0.1 i kad je došao do konvertera, on mora da prebaci 0.1 podatke, da prebaci u deo koji je analogan. Analogni deo podrazumeva struju i napon. Šta se tu dešava? U toj konverziji postoje nus produkti, takozvani nus produkti konverzije, gde vi prilikom tog prebacivanja, znači AD ili DUA, u ovoj slučaju DUA, digital to analog, postoji šum. Da bi taj šum je vrlo specifičan, on se kreće od nekih 10 Hz, pa se sve proteže do 40 kHz. Sad kad pogledate tehnički, matematički, inženjerski, kako god, vi shvatite da u stvari morate da imate iza konvertera jedan deo koji se zove analogni filter. Taj analogni filter faktički treba nus produkte digitalne te konverzije da skine. Međutim, šum je direktno vezan za struju i za napon. Šta to znači? To znači da vi morate, hteli ne hteli, malo i da odgrizete i od onog materijala koji je faktički originalan, koji je dobar i tako dalje. I obično se dešavalo da ti filteri, znači analogni filteri, naprave blagi roll-off celog izlaza, ali malo poskidaju onih vitalnih frekvencije koje znače baršunastost, svilenkastost, pa čak i deo dinamike. E sad, u poslednje vreme taj deo je urađen elektronski, u poslednje, znači poslednjih 5 godina, 10 godina, kad se pojavio DSP, kad se pojavili procesori, to je malo urađeno, to je urađeno na sasvim drugi način. Međutim, kad smo mi, znači pre 30 godina, hteli da popravimo te CD, da ih poboljšamo zvučno i tako dalje, koristili smo se malo drugačijim metodama. Znači, taj CD je imao taj analogni filter, ali pozadi je imao i neke čipove. Obično su ti čipovi bili, prvi deo čipa je bio taj filter, drugi deo čipa je bio taj pojačavač. U izboru čipova mi smo mogli da nađemo
da kažemo benefit, znači da stavimo kvalitetnije čipove u to doba, a i danas to su čipovi Analog Device, Burr Brownie, čipovi koji su imali vrlo visoku rezoluciju i tako dalje. Međutim, javljao se drugi problem. Većina ljudi je to radila, neću da kažem amaterski, ali ajde da kažem bez šema, bez... Jednostavno u elektronici jedan čip služi da odradi neki posao za koji je ovaj namenjen. I šta se dešava? Vi možete da skinete, znači da odlemite čip, obično su to dva ili četiri čipa, da odlemite, da stavite podnožje, da stavite vrhunske čipove i eventualno da zamenite kondenzatore, sprežne kondenzatore i da dobijete nešto malo bolje. Međutim, kad malo dublje pogledate, čipovi stare generacije su bili NE5532, koji je inače odličan čip, 5534, 4560, japanski IRC i tako dalje. To nisu bili non-unity čipovi, znači nisu bili stabilni, voljeli su da osciluju. I sad, na samoj štampi, ako čovek koji to radi ili serviser ili neko ko se bavi time, pažljivo ne gleda, vidjet ćete da se u starim tim modelima postoje neki kondenzatori koji su vezani između nekih nožica koji služe da čip ne osciluje. Znači, ako vi samo zamenite čip, to ne znači da ste dobili dobar zvuk, nego morate prvenstveno, ako stavite čip novije generacije koji je jako dobar ili mnogo bolji od tog, da sklonite, bukvalno da remove, znači da skinete te kompenzacije i da ostavite taj novi čip da radi onako kako treba i ono što kaže da diše punim plućima. Usput da kažem, kondenzator sprežni je obično bio neki elektrolit ili neki bipolarni ili vezane nožice plus, plus, minus, minus, da bi on bio kao klasičan kondenzator, blok kondenzator. Oni su prvenstveno stavljeni radi toga da jednosmerni signal ne dođe na izlaz na činčeve. Sad i tu ima jedna polemika. Razni kondenzatori, znači obično su se stavljali kondenzatori od 2,2 mikrofarada pa do 5, 6, 7 mikrofarada, su imali i imaju dan danas svoje svojstva. Znači vi možete tu da stavite kondenzator, blok kondenzator, ali možete da stavite i blok kondenzator koji je polipropilen. A u tim polipropilenima imate Solena, imate Mundorfa, imate Jensena, Euricap, ima raznih kondenzatora koji različito sonično rade. U posljednje vreme, evo ja sam se sad skoro čuo i video sa Boškom koji zastupa obligato. Boško? Da, Boško koji obligato zastupa, znači kondenzatore. Da, da. Jedno ono što kaže high-end nivoa, nisu nešto jeftini, ali nisu ni skupi. I jednostavno vi kroz te kondenzatore možete malčice, znači... Samo ti nas ide, ja provjerim kameru. Kroz te kondenzatore koji tako rade možete vrlo lagano da vidite da svaki kondenzator, odnosno izbor kondenzatora, menja zvuk. U tom smislu je vrlo pametno. Znači, odlučiti se za jednu vrstu kondenzatora za koju vi imate i iskustvo i dobro mišljenje i u krajnjem slučaju šta odgovara vašem sistemu. Jednostavno, ako imate sistem koji je presvetao ili dobijate zvuk, znači izvor koji daje malo svetliju nijansu, možete da stavite kondenzator koji možda malo radi tamnije, jer pazite, to je direktan, znači taj kondenzator direktno ide na činč, direktno ide na izlaz iz CD-a, znači i utiče na zvuk. Znači, možete nekim finim tuningom, finim balansom da uradite
mnogo toga da vaš zvuk bude mnogo bolji nego što je bio. Ali kažem, napominjem, morate dobro, znači dobro, znači ko se usudi da, neću da kažem da upgrade-uje, ali ko se usudi da treba da ima ispred sebe šemu, da vidi kako rade ti sklopovi, podsklopovi, i da lepo uradi taj upgrade na način da ne narušava topologiju, fabričku topologiju, jer ćete onda mnogo toga da izmenite ili da srušite ono što je firma htjela. Što je fabrika zamislila. Što je fabrika zamislila. Ovdje ću još samo jedan detalj da dodam. Imam obavezu da to kažem. Napajanja u CD-ima su vrlo zanimljiva stvar i vrlo, vrlo, vrlo ozbiljan pristup mora da se uradi prilikom napajanja, zato što napaja digitalna kola. Digitalna kola su osetljiva. Znači, ako imate, evo sad ću da kažem jedan primer iz prakse, ako imate chipset za Philipsa, koji je obično sastavljen od digitalnog interfejsa 7220, pa onda se na njega nalazi digitalni filter 7230, ili i na kraju dolazi TDA 1541 ili 1541A. Ranije radili su i verziju sa Silver Crownom, znači sa poboljšanim svojstvima. Oni su jako osetljivi na napajanje. Ali kako su osetljivi na napajanje? Mora da imate napajanje sa mnogo decibela. Šta to znači? Da je neki modelovani sistem, a obično se kod napajanja gleda neki common mode reaction ratio ili PSR, kako signal stoji u odnosu na masu, jer signal uvijek želi da pobegne, a masa je ta koja ga drži na nekom nivou, i taj odnos između signala i mase uvijek mora da je što bolji. Šta to znači? Ako imate 80 decibela odnos signal šum, to je dobro. Ako imate 90, to je još bolje. Ako imate 100, to je vrhunski. Ako imate preko 100, preko 100 rade svi računari. 105, 110 decibela rade računari. Znači sa procesori i tako dalje. Šta je loša stvar kad je power supply kod CD-a uređen onako osrednje ili loše? Šum kola, znači šum power supply-a, može da uđe u konverter. Da sad malo popričamo o konverteru. Konverter je u stvari skup tranzistora koji rade u prekidačkom režimu. To su mali tranzistori, rade na 2,3 volta, 2,36. Hoću da kažem, ako šum uđe u digitalno kolo, on može toliko da poremeti broj tranzistora koji otvaraju, koji rade u prekidačkom režimu 0,1, da jednostavno od recimo 100.000 ili 50.000 tranzistora radi 7.000 tranzistora. I dalje će vaš CD da radi kako treba, ali nećete imati rezoluciju 16 bita, ne znam, 15 bita i tako dalje, nego ćete imati 9 bita. I vi ćete biti ovako, neću kažem prezadovoljni, ali nećete to videti. Nekada je Levinson na svojim modelima 39 u njihovim aplikacijama rekao da bi imali 20-bitnu rezoluciju, znači to je vrlo visoka rezolucija, mora da imate power supply koji može da da 120 decibela, znači da rasloji taj deo na 120 decibela, i jitter. Jitter je posebna priča koju, evo, i njega ćemo da pomenemo. Manji od 2 pikosekunde. Šta to znači? To znači kad se vaš disk okreće u CD-u, on se onako poprilično ljuljuška. Znate, i onda laser pokušava, fokus pokušava, postoji motor koji stalno drži tu od 0,3 do 0,5 mm, drži distancu od CD-a i stalno se prilagođava tom
klimanju, drvanju i tako dalje. I to je taj električni, to je taj mehanički žitar. Uz to postoji taj električni žitar, govorim sve u smislu, kad dajete 0,1, to su pikovi, to je jedna linija koja kao kad bi grafitnom olovkom crtali jednu ravnu, isprekidanu crtu. Znate, i u onom delu kad dođe do prekida, odnosno kad padne signal na nulu, znači u tom delu gde je 90 stepeni, ako prekorači taj to parče crte, onda je on u nekom overhangu ili u overu, znači u prebačaju, sklop ga neće videti, ili ako prednjači, onda ga opet sklop neće videti. Znači, vrlo bitne stvari za CD su jitter, znači mehanički i električni, i taj deo priče od power supply-a koji je, evo ja dan danas mogu reći da power supply-evi koliko god izgledali razrađeni, da je urađeno sve što može da se uradi, imaju vrlo, vrlo veliki uticaj, naročito na digitalna kola, jer su digitalna kola, naročito procesori jako osetljivi na napajanje. Pa čak, znate sami da se napajaju sa ovim jednosmernim naponima i tako dalje, baterijskim i tako dalje. Tako, oko tih CD-a može da se dođe do nekog nivoa i to stvarno dobro da radi, ali ja ovde savetujem. Znači, ovo je savet. Morate uvek da imate na umu dokle su vaše granice. Znači, možemo da dignemo neki CD, čak i vrlo visokog ranga, koje je malo stariji, seća se, pregradnje je radio Svoboda na Sony, onim, ili tako? Jeste, na Sony, jesprit, na top modelima, radio na top, sedmicama. Na sedmicama, i tako dalje. Radio Svoboda, je, ono, sa W, da, Svoboda. Ako je Svoboda radio, da je W, da. Koji još radio, da, radio je Lampizator sa Denonima 2560, sa Sonyima 227, i tako dalje. Rađene su pregradnje sa ovim... Fikus je radio tako sa HDMI-evima, odnosno ovo što je Marantz radio, to isto jedan sklop tranzistorski koji je poboljšavao ceo taj ulazni sklop. Tako da, evo i dan danas, evo Bursoni koji su kod nas aktualni, tako? Da. Čovek, Burson ima čovek iz Dali iz Kraljeva. Iz Kraljeva, ne znam. To je sklop koji vi faktički Aleksandar ubodete. Aleksandar Ljamić, da. Ubodete lepo u gnezdo, znači u osampinski sklop, tu je nekoliko tranzistora ili par tranzistora koji stvarno daju malo bolji zvuk i tako dalje. Tako da kažem, ali mora da se ograničimo na onaj deo priče koji nas... Iako želimo da nešto poboljšamo, stavljaju situaciju da ipak fabrika imala jedan uvid, da ne kažem jedan nivo dokle može da se ide. Znate, i fabrika je znala to da uradi, ali nije uradila. Ili je uradila u nekim skupim modelima. Pa dobro, možda su imali neki limit za koji određeni model do koliko para mora da ga naprave. Tako je. Jednostavno... U CD-ima još to mogu da kažem. Philipsova produkcija ima jako, da kažem, loše. Ima štampe koje su tanke, tanki provodnici, treba biti oprezan ko opravlja. Sad jedno pitanje, samo da upadnem. Šta bi ti pre, Philips ili Sony, po zvuku CD playeri? Ja... Šta više preferiraš, Philips, Marantz ili Sony? Philips meni je skoro bio na nekom, ajde da kažemo, upgrade-u. Zapamti gde si stao. Da, okej. Bio mi na upgrade-u jedan lep Philips 850, znači ne 850 MK2, nego 850. Da. To je 90. godina. Ja sam imao MK2, da. I to je urađeno sa... Evo, govorim sad inženjerski, znači ne govorim sad privatno. Šta mi se dopalo? Dopalo mi se što je rađen u dual diferencijalnom modu,
Zapravo, može da se uradi u dual diferencijalnom modu na način da su stavljena dva konvertera i to su bitstreamovi SAA 7321GP. Ti konverteri imaju fenomenalnu stvar, fenomenalnu, da imaju vrlo veliki izlaz, vrlo veliku izlaznu struju. Šta to znači? Vi ne morate to ništa da pojačavate, stavite jedan otpornik. Mikrofon, da. Stavite jedan otpornik od 2K i vi već imate na ovoj sceni 2 V iza. Sve ste ono prešli u analognom delu. Nema kondenzatora, nema čipova i tako dalje. I tu je genijalna, pazite, to je jedna inovativna, genijalna ideja. Inače, CDM4 perfektno radi, taj CD radi perfektno. Kad bi ga poredio sa Sonyjem, poredio bi ga sa Sonyjem, recimo, 227, koji ima dva konvertera, 1541, koji isto fenomenalno radi, čega je lampizator radio i svrstava ga u jednu high-tech klasu, vrlo visoku klasu. 1541, da, to je Philips. 1541, ovaj, da, dva konvertera ima. Philips je to radio, da. Po meni je Sony u prednosti, zato što transportni mehanizam, naročito sa laserima KSS-151A, znači magnetnim transportom, obezbeđuje jedan besprekoran, miran rad, jednostavno, znači Sony je u prednosti u mehanici, Philips je u blagoj prednosti u overallu, znači u zvuku koji daje, jer nema mnogo komplikacija iza konvertera. Znači, bukvalno taj analogni deo, znači analogni filter je izbačen. To svi Sony imaju, znači svi Denoni imaju, to je poprilično velika štampa i poprilično delova ima da bi vi, kažem, onaj malu struju koja izlazi iz konvertera digli na viši nivo da bi popeli na 2 volta. Znači, kad bi poredio, inače, Sony i Philips su, znači, naročito top modeli. Ja sam imao prilike, recimo, da slušam i da budu kod mene. Njihovi top modeli LHH-1000, znači, to je bio posebno transport, posebno konverter. Znači, to je sve unutra urađeno besprekorno, čisto, elegantno. Na koga misliš? Na Philipsa. Na Philips, Philips LHH-1000. Pošto ima i Sony, CDPR-1, DASER-1, čuveni. Yes. 16.000 maraka je bilo. S početka, mislim, 90.000. Tako da, Philipsu čovjek treba da oda priznanje, zato što je u ono doba imao inovativan pristup. Znači, bilo je mnogo inovacija kako nešto što jednostavnije uraditi i što sa manje komplikacije. Odnosno, Marancova deviza ili moto, simply the better, je li tako? To je onaj deo priče. Sve što je jednostavnije na putu signalu, da bude to sve kako treba, će da bude bolje. Tako da je to. Ja sam, na primjer, imao u isto vreme Marantz CD17 i Sony 559 Esprit. Da. I više mi se sviđalo kako svira Marantz CD17. Prirodniji je zvuk bio za mene. Tako da, eto, čisto, ajde, da se nadovežem na to što si rekao. Marantz, inače, taj 17-ica, naročito Key, onaj Kenny Shibata, je pazite, to je CD vrlo visokog ranga. To je koštalo mnogo para, ali ja ipak glasam za što manje elektronike, jer jednostavno čim vi napunite CD sa elektronikom, pazite, ima tu elektronike koja je i normalna, regularna, znači mora da postoji, ali ima elektronike koje su stvarno, neću da kažem višak, ali jednostavno služe za neke kontrole, za relejne neke zaštite, za displeje, za neko programiranje i tako dalje. I vi stvarno kad otvorite taj CD vidite da jedna ploča 30 puta 20 ili 35 puta 25 je puna, što naš narod kaže, puna ko šipak. I jednostavno ipak tu signal
ima mnogo toga da se procesira da dođe do kraja. Znate, kad imate jedan jednostavniji sklop, ja sam to pričao i za pojačavače, sve to divno i krasno, ali jednostavno treba pokušati da se napravi topologija od ulaza do izlaza, da bude što manje prekida, što manje nekih dodataka i tako dalje, jer to sve kvari zvuk. Jednostavno, tehnološki gledano, vi kad pogledate, aj sad ću malo da skočim na drugu, kad pogledate multimediju i kad vidite jedan receiver Pionirov, sad najnoviji, ne znam, koji košta 2.500 funti, pazite, on je toliko napunjen unutra, ima 7 HDMI-a, 6 ulaza ovih za kameru, 5 ovoga, 7 ovoga i tako dalje, i vi očekujete od njega da u nekom stereo formatu lepo radi. On će da radi, neće da, pazite, ali on ne radi za ono što kažu klinci, ne radi za medalju, on samo servisira. Ali pazite, za ono zašto postoje ti HDMI priključci i tako dalje, tu radi perfektno. Znači, gledat ćete perfektnu sliku, perfektna rezolucija i tako dalje. Tako da čovjek treba da bude jako, jako oprezan u izboru, ali ja ako mogu da glasam, ja bih glasao ipak za Philipsa, jer je on ipak, što kaže, osnivač i osnivač tog te ere, CD ere. I ako mogu da kažem još jednu zanimljivost, pošto to vrlo retko ljudi mogu da pročitaju, čak i saznaju, kad je kretala era CD-a, to je znači 80. 81. godina, lider je bio Denon. Znači, Denon je bila firma koja je eksperimentisala sa digitalijom. Kako prebaciti analogiju u digitaliju? Odnosno, naći medijum da se napravi ta forma zvuka, uopšte ta forma. Najfantastičnije ili, kako kažem, najluđe rešenje je bilo 81. druge godine, kad su pitali inženjere, znači to su bili inženjeri Denona, Sony i Philipsa, kolika ploča gabaritno mora da bude i koliko tu treba da bude minuta. I onda nisu znali kako da se dogovore, zvali su Herberta von Karajana, znači dirigenta, znate već ko je, legenda, i on je rekao mora da bude tačno kao 9. Beethovenova simfonija. Znači, 73-59. I tad je nastao prvi kompakt disk od 74 minuta, odnosno 650 megabajta, je li tako, prostora gde to moglo da se snimi. Ovo je kao jedan raritet, retko gde se pominje, ja sam ga našao u nekim časopisima od osnivanja. Tako da, međutim, evo pogledajte, sad je 2020. godina. Znači, od procesa početka cele ere, CDR-e, je skoro 40 godina. A evo sad su tendencije, ne sad, nego uopšte tendencije da se svi ti tvrdi materijali, hard diskovi, tako, ovi materijali CD diskovi, prebacili su se prvo na ROM-ove i tako dalje, sad se prebacuju u SSD diskove, u mediju koja je sad memorijska, znači nema nekog pisanja, brisanja, nema, nego jednostavno imate u memoriji toliko i toliko terabajta i to je to. I ostaje kao arhivski deo priče. Međutim, moj savjet, držite svoje CD, držite, i ja ih držim, imam ih nekoliko komada, i slušajte, uživajte u muzici, jednostavno. To što je industrija krenula napred, ne znači da vi mora da svoju CD teku ili svoje
kompakt diskove koje ste kupovali pre 10, 20, 30, koje danas kupujete, ne morate da ih penzionišete. Šta to znači? To ne znači ništa. Gramofon. On je iz prošlog veka, je li tako? I to ne iz prošlog, nego možda čak i onog dela pre 900. godine. Razumete? Sad neko ko ima 3000 ploča u kući, znači analognih ploča, on treba da se odrekne uživanja. Ne. On treba da ima 2-3 gramofona, ili tako da to pušta, da uživa i tako da nasledi. To sam govorio i prošli put. Tako da evo sa CD-ima bi tu negde... Hoćeš još nešto o upgrade-u da kažeš? Htio sam da kažem nešto vrlo zanimljivo oko, jesmo rekli nešto oko nožice ili tako? Da, možeš, šiljci, podloške, htio sam vibracije. Da postoje malo zabluda, svaki audiofil koji se iole malo bavi. Samo dvijem kameru, da. CD-ima i odnosno voli CD, uvek imao problema sa CD-om, odnosno sa vibracijama, pa ste videli, mnogi CD imaju neke nožice, pa je tu bilo keramike, pa je bilo polimera raznih i tako dalje. U raznim aranžmanima, okrugle, trapezoidne, kao kupe i tako dalje. Moje iskustvo, znači govorim sad o mom iskustvu, pokazuje jednu drugu, sasvim drugu relaciju između vibracije. Znači, vibracije su nepoželjne, znači kad se okreće disk, on ima osobinu da pravi vibracije. Ja sam imao sreću, ili ajde da kažem pogodnost, da u institutu Nikola Tesla gledam jedan test koji se u stvari davao se atest nekim uređajima koji su uvozili ovde u Srbiju, da mogu da idu u maloprodaju i tako dalje, kako radi CD na vibrostol, odnosno da vidite grafički gde su u stvari najveće vibracije. I onda se ispostavilo da CD, znači klasičan CD, ima vibracije tamo blizu transporta, znači u onom levom delu ili u srednjem delu gde je transport, i ima vibracije u onom gornjem ćošku, znači kad gledate CD od spreda, znači tu su najizraženije vibracije. To su vibracije 220, 230, 270 Hz, znači između 200 i 300 Hz. Šta mora da uradite da bi smanjili te vibracije? Ljudi su stavljali podloške, stavljali su ove apsorbere, stavljali su ove nožice, sorbotanske nožice, ali tako, to je bilo aktualno i za gramofon i tako dalje. Međutim, da, i sad ljudi to dosta prave, imaću baš jednog gosta sad naredno koji će pričati samo to. Da, nastavi. Hoću da kažem da je glavna priča u stvari da mora da se sagleda da je vibracija energije. Energiju koju vi ne možete da sputate, da sprečite i tako dalje. Znači, vaš zadatak je da na neki način, kao što sam pričao oko stalaka, kao što sam pričao oko apsorbera, oko sobe, da tu energiju na neki način sprovedete. Da sprovedete na način da ona nekako nađe drugi kanal, drugi put i da ode odatle. Vi ne možete energiju da presečete nožicom i da kažete, pazite, zato što se disk vrti kontinualno i on je izvor te energije. Možete da prekinete jedino ako ne slušate muziku, ako se ne vrti. Ali ako se disk vrti kao što se vrti, on stalno emituje tu energiju. Znači, način kako tu energiju kanalisati je najveći problem. Možete da je kanališete, da je prebacite iz te energije u drugi vid energije, u drugi vid, da li će to da ode na neku treću, četvrtu stranu ili tako dalje, ili možete da je apsorbujete na način da se taj nivo energije na neki način apsorbuje, odnosno da se taj rad u fizičkom smislu pretvori u toplotu.
A obično audiofili, bar sam ja imao dosta susreta, kažu kad stavim, ne znam, sorbotanske nožice ili ne znam, kad stavim te dampere ili kad stavim, ne znam, te kupaste nožice ili tako dalje, od polimera i tako dalje, keramičke, Sony je to radio, kaže, meni se zvuk umrtvi. I onda pogledate, pazite, to je jedno privatno mišljenje koje je veoma tačno. Ja se slažem s tim. Ali, pre toga, znači pre tih nožica, vi ste slušali življi zvuk. Šta to znači? Kad malo napravite analizu, odete u rikverc, to znači da je vaš laser koji se ljuljkao, koji je prikupljao, informacije, znači pitove sa diska 0.1, skupljao čak i one nepoželjne informacije ili informacije koje su presečene, kojih nema. Znači, taj deo priče je... Samo nastavno. Taj deo priče je vrlo zanimljiv i jednostavno kad se zvuk umiri, vaš CD je umirio sistem, odnosno umirio CD na način da je laser vrlo tačno i precizno očitao sve informacije, sve pitove sa vašeg CD playera. Znači, tu je jedan malo neslaganje i neslaganje se svodi na to, kad uzmete CD pa malo ga dampirate, kucnete po CD-u gore, ono zveči, ona gornja ploča, vi ga malo dampirate nekim dumping materijalima, vrlo lako može malo da se namaže ili da se uzme neki trajno elastični git ili neka gumena podloška, gumeni neki deo, i vi ćete da promenite frekvencu uopšte uređaja, a promenit ćete tada i zvuk. Eto, mislim da je ovo, to su detalji, ali vrlo zanimljivi, jer bočne strane, isto kod ovih skupih CD-a, znači bočne, videli ste da skupi stari CD i Sony, ili tako, 50, 577, 557, 559, Denoni, 25, 60, 35, 60, njihove ekskluzivne verzije imaju bočne strane koje su od drveta, odnosno od tog materijala, koji isto menjaju na neki način frekvenciju. Da, Sony je stavljao, da. Pa smo videli kod Maranca, ili tako, CD80, Maranc je imao bukvalno kao da je sinterovani kamen, ili tako, ono sivo sa strane. A skinete te ploče koje su teške po pola kilograma, kilogram, i onda se vidi da ima razlike u zvuku. Znači, jednostavno, onaj zvuk koji ste imali, kad stavite ploče, odnosno kad ih zašrafite, zvuk postaje drugačiji. Jednostavno, frekvencu celog uređaja, kao uređaja, znači kao unita, ste promenili i laser, odnosno taj ceo sklop koji ide do kraja, reaguje drugačije. Eto, to bi bilo nešto zanimljivo o CD-ima, što kažem, šta bi moglo, kad bi moglo. Još sam ostao jednu stvar dužan. Rekao sam u prošloj emisiji, nisam za pregradnje, odnosno za velike pregradnje CD-a, jel? Pazite, ulazite u komplikaciju tipa šta je pisac hteo da kaže. Znači, jedna inženjerska ekipa je osmislila jedan skup CD. Ako vi dođete to i, ono što kaže, rasturite po vašoj volji, da stavite bolje regulatore, bolje čipove, bolje kondenzatore, obično ljudi tu preteruju, pa umesto, ne znam, 2200 mikrofarada stave 4700 ili 10.000, pa stave ovaj regulator, onaj regulator i tako dalje, koji je nesumnjivo bolji, ali nije u sklopu topologije, možete da imate jako velikih problema.
skinuti laser komplikovana je procedura, naročito ako se radi o ovim magnetnim laserima. I uopšte, ne pokušavajte da rušite zamisao konstruktora. To je ne samo što je onako uzaludan posao, nego jednostavno nećete dobiti rezultate. Ili vrlo je teško prevazići originalan način da ga vi totalno uništite. Znate. Eto, to je otprilike o tim CD-ima i o vibracijama. Vibracije su vrlo zanimljiva stvar i to je celo jedno poglavlje koje otvara pitanje talasne tehnologije, talasovoda i tako dalje. Jednostavno vi, ne vi, nego uopšte ko se bavi tim, mora dobro da zna i matematiku i fiziku, ali sad nećemo da govorimo o tome, jer ajde da kažemo da smo svi onako u formatu normalnih ljudi, pravnik, ekonomista, lekari, tako da normalni ljudi, zanatlije, tako znači ljudi koji žele da dođu kući i da sednu na stolicu i da slušaju svoju omiljenu muziku. Jednostavno, mi nemamo pravo sad da se mešamo u neke izbore i tako dalje. Zapravo, ružno je mešati se u izbore. A, dosta su ljudi lampizirali CD playere, to sam ja imao prilike na par komada CD playera kad sam kupovao da najdem. Lampizacija je dobar princip, čak ovaj lampizator koji je na netu, on to lepo, fino, jasno i ovako detaljno objašnjava, međutim, nemojte nikada zaboravite da iza njega stoji veliko iskustvo, velika laboratorija, mnogo merne opreme i stoji nešto što vam niko od servisera neće reći. Stoji mnogo promašaja. Kad ovo kažem da ima i mnogo neuspešnih projekata. Znate, vi stavite u CD koji košta, ne znam, second hand 200-300 evra, vi stavite 200-300 evra upgrade-a, 400-500, nije bitno, ali ne dobijete rezultat koji želite. Znači, možete malo da se podignete, ali ne dobijete. Znači, ovo sve što mi, da ne zvučim patetično ili da ne zvučim onako oportuno prema ljudima koji se bave tom problematikom, ima i u velikim uspesima, ima mnogo i neuspeha. Niko neće da okači na sajt ili na nešto što nije dobro. Znači, kače se uvek stvari koje su dobre, koje su uspele, koje su prošle test i koje, što kaže, vreme ih je onako lepo ustoličilo da mogu da rade još mnogo godina. Ja sam uvek insistirao i dan danas insistiram, uradite svoje uređaje na način da vam dugo traju, pazite ih, mazite ih, ali ne na način da vi nešto preterano vodite računa. Samo im dajte ono što treba, znači promeniti kondenzatore, promeniti, ne znam, neke deliće koje su vitalni, uzeti kontakt sprej pa povremeno ih poprskati i tako dalje. I imaćete vek trajanja sigurno još 10 godina da uživate. Jer pazite, nemojte da zaboravite da je muzika, jednostavno, ili slušanje muzike, to je u stvari uživanje. To je jednostavno, znate ono, ko ne voli, kako kažu naši ljudi, ko ne voli životinje, ne voli ni ljude. Znate, ko ne sluša muziku bilo kog domena, taj mora malo da se preispita zašto. Zašto? Jer, pazite, muzika je svugde oko nas. Kad odete van kuće, ptica peva, ne znam, u šumi cvrčci,
odete na autobusku stanicu, buka dreka, ali to je isto, to su isto talasi, to je isto nešto što pazite, nije to nešto što je lepo, ali okruženi ste, stalno ste okruženi talasima. I čovek je, ja bi to rekao sad u najnovije tendencije, čovek je okružen magnetizmom. Jednostavno, gde god odete, vi ste pod nekim vidom talasa. Da li je to elektromagnetni talas, da li je to elektrostatički talas, da li je... Znate, uđete u trolejbus, vi imate iznad gore trolu, to su talasi. Sedite u kući, na Wi-Fi-u ste. Jednim klikom vidite da pored vas 15, 20, 50 ljudi je na mreži. Pazite, to su ruteri, to je zračenje po 0,2, 0,3 vata, pa saberete to sve, pa vidite i to je to. Znači, izbjegavanje po svaku cenu, ja volim, ja ne volim, meni fali ovo, meni fali ono, nije rešenje, nego napraviti rešenje koje vama odgovara. Eto. Pominjali smo prošli put kad sam bio kod tebe ovaj u pripremi emisije fabrički proizvodi i proizvodi na primjer naših domaćih konstruktora i uopšte proizvodi iz samogradnje. Šta bi tu rekao? Ja se uvek izražavam pohvalno što se tiče naših konstruktora. Znači, nikada i neću stati na stranu ne fabrike, nego neću stati na stranu ovo je bolje, ovo je gore. Ako mogu da kažem, Kosta Korato je među prvima, nažalost taj trio više ne funkcioniše, ali Kosta je ostao, recimo Korato je napravio jako dobar posao sa svojim modelima, od početka, od modela 1 i tako dalje, do dan danas. To je naša pamet, naša konstrukcija, naš softver, naš hardver i može čovek da bude... ne znam da, što kaže, nezadovoljan, ali to je našlo uhlebljenje ili prodaju van granica ove zemlje. Ovaj gospodin Nikić dole, odličan. Da, Dejan Nikić iz Kragujevca, Nat Audio. Nat Audio našao je jako dobru priču da se probije na tržište. A pokojni Nikola Vukušić, ja i Nikola smo često pričali oko nekih marketinške stvari, kako treba prezentovati neke stvari, pa smo tu imali dosta diskusije. Jel je on je veliki... Približi mikro. On je veliki čovjek velikog senzibiliteta, pa je svoje uređaje, kaže, hoćemo li u limariju ili hoćemo malo da stavimo da oplemenimo drvo i tako dalje. Hoću da kažem da naši proizvodi, znači ovo što se radi, nezavisno čak i od Hi-Fi-a, recimo gledam Trafomatic, firme koje se bave, znači, delovima koji ulaze u sklop ovih uređaja, onda kutije koje pravi Zoki, ili tako, Leonardo, u Loznici, pored Loznice ima u Brasini, u jednom selu, ima firma koja pravi jako lepe kutije za Hi-Fi i tako dalje. Znači, nikad neću reći to ne valja ili to je bez veze i tako dalje. Ne, to je naš proizvod i vrlo, pazite, mi smo mala zemlja, mi se vrlo dostojanstveno i vrlo čvrsto držimo. Da li je to inat, da li je to ne znam šta, nije bitno, ali možemo da pokažemo svetu, iako mali, da možemo da napravimo nešto što je svetsko naše. da, pa jeste. Tako da, jednostavno, pitanje naše ili fabričko. Ko se bavi ozbiljno, znači ima neku proizvodnju ili pravi, naš proizvod može da bude ekvivalentan ili čak bolji od industrijskog fabričkog proizvoda sa zapada. Znači, ne bolji, mnogo bolji. Znate, kad vi uložite u neki uređaj, to nismo pričali, ali to je sad priča za sebe, kad vi uložite u neki uređaj mnogo sati rada, mnogo inženjeringa, mnogo,
mnogo ispitivanja da to radi. Vi potrošite, ljudi ovde ne shvataju, mislim ljudi ovde, ajde, nije bitno, ljudi ne shvataju da bi uradili neki uređaj. Postoji jedan nije slogan, znači dve reči, tri reči, R&D, to znači researching and development. To znači istraživački deo priče, istraživački, uslovno rečeno, taj deo priče je da vi mora da provedete sa grupom ljudi, inženjera, tehničara, prodavaca, menadžera, magacionera, vozača, da provedete jedan deo vremena, znači računajte 5-6-7 ljudi, puta vreme 8 sati, puta koliko to košta na dnevnom nivou i tako dalje, da bi uradili jedan uređaj, treba vam oko 2 do 2,5 hiljade sati da bi vi od nule krenuli sa nekim ozbiljnim uređajem. Za uređaj manjeg ranga treba oko 1000 sati. Znači, to košta. Naši ljudi, odnosno ovi konstruktori odavde, znači, pokušavaju na sebi svojstven način, znači, ugrizu malo od svog vremena, imaju prijatelje, imaju želju i volju, to je najvažnije, da imate želju i volju da nešto uradite. Kad gledate malo šire, kad kaže neko drži dijetu, nije stvar da li ćete vi manje da jedete, nego da li imate volju da izdržite dijetu. Tako ono što mene, što mene čini ovako srećnim, je da se ta volja dan danas, znači danas je 2020. godina, nije ugasila. Ovde postoje ljudi koji mogu da... Vidi, kad si rekao to istraživanje i sam taj rad, na primjer, Aca Ribon je 9 godina radio na svom Ribonu. Da. Pazi, 9 godina. I dan danas ga usluša. Ali je uspeo i usavršava i pravi, znači on je sad i sa slušalicama se što kažu probio. Evo, nastavi slobodno, samo sam hteo to da kažem. Šta smo još hteli da kažemo? Da, hoću da kažem da taj deo priče naše strano, uvek glasan za naše, zato što je to naše znanje. Znate, neko ko je ovde učio, ko je naš đak i tako dalje, to je naš đak. Neko ko je učio vani, to je njihov đak. I normalno, naši interesi su pre svega naši interesi i to treba da bude ne moto, nego da bude prvenstvo, da ti, takvi ljudi, takve firme stalno budu podržavane i od ljudi koji nešto znaju i od države u krajnjem slučaju, da se stimulišu i tako dalje. Znači, uvek sam za taj, pa pazite, šta je fabrika? Pa ti, to je ručni rad. Samo postrojeni ljudi u liniji rade nešto što je tehnizirano, standardizovano, industrializovano, rade isto u liniji. Znači, ako vi poredite radnu snagu ovde i radnu snagu u Francuskoj, u Nemačkoj, u Americi, to su ti isti ljudi, samo rade organizovanije i na više. Znači, ovde radi jedan čovek, dva, pet, tamo radi 50. Kad gledate s neke, ajde da kažemo, ekonomske platforme ili platforme ko je prvi nešto smislio, pa je prodao, pa je uzeo dobre pare, pa je to investirao, kasnije pa je reinvestirao, pa je opet zaradio, to znači mi nismo u tom segmentu zato što smo ipak mala zemlja, mali potencijal. Evo, ja mogu da vam kažem da kad gledate ovako Beogradski univerzitet, znači da sračunam tehničke struke, elektrotehnički, mašinski, građevinski Beograd, Novi Sad je sjajan isto u toj u digitalnom domenu. Znači, mi nemamo nešto mnogo studenata, mnogo prepametnih momaka i devojaka koji studiraju. Nemamo fizički mnogo.
Pogledajte Šangajski univerzitet koji broji po 300, po 400 hiljada ljudi. A dobro, ali oni imaju i... I milijardu i 200. Milijardu i 300, 400. Da kažem, i ti ljudi koji studiraju to, ljudi, treba ih čuvati, to hoću da kažem. Treba pa dobro, naši fakulteti su dobri, elektrotehnički fakultet. Dobri su, nego kažem, mašinski. Treba ih čuvati. Da ne odemo sad... Generalno sad ulazim u sve fakultete, ali pomerao sam elektrotehniku, pošto je tvoje struke. Da ne odemo u politiku, treba ih čuvati. Pa naravno. Znači, M ih ima, malo M će da idu zbog većih para i tako. Pa dobro, to je sad Znači, to je neki priča. Deo koji da. Ne zavisi od nas. Mi smo ovde iz sasvim drugih razloga i tako dalje. Reci mi, šta ćemo da damo? Pa, znaš šta, nemamo još puno vremena. Hoćemo možda da damo nekih neke preseke, nešto. 20-25 minuta. Hoćeš da kažeš nešto o kablovima možda? Mogu da kažem. Pošto smo o to da, nešto okay, pričali, okay. Hteo si okay. Da kažeš ovaj, pa eto. Kablovi su, da budem onako krajnje iskreni, kablovi su jedan deo magije, ja to mogu da nazovem magije, jednostavno ne bi znao kako da to definišem, da se odmah ili malo kasnije suprotstavim nekim stvarima, ali jednostavno u realnosti vas ti isti kablovi demantuju. Ne znam kako. Samo pogledam kameru. Ne znam kako, ali kablovi imaju jednu finu prezentaciju, bar što se tiče u audio svetu, na način da mnogo firmi od 90-ih godina pokušava ili, ajde kažem, čak su bili vrlo uspešni u tome, da prezentuje svoje proizvode i da su faktički kablovi nezaobilazni činilac dobrog sistema ili high-end sistema i tako dalje. Od 90. godina, znači ne od 90. čak je 85. 6. godine Van den Hul krenuo sa svojim kablovima i napravio neke pomake faktički onako u tom segmentu. I dalje u vrhu čovjek, eto, posle toliko godina, je, da, da. E sad, kad gledate kablove kao instrumente, zapravo kao uređaje, kabl je jedna, ajde da kažemo, kabl, mi to zovemo kabl, ali nek bude kabl. Kabl je jedan uređaj, ja ću da ga nazovem čak i uređaj, ali neću da budem prost da kažem žica ili tako dalje. Ne, to je jedan uređaj, faktički, koji je simuliran, da ima dva para krajeva, znači ulazni i izlazni par, da postoji žičani provodnik, koji može da bude od bakra, od srebra, može da bude miksan, koji ima svoj oplet, koji ima svoju košuljicu ili, ajde da kažemo, foliju zaštićene. I dešavaju se razne stvari u tom kablu, naročito u ovom delu priče gde je audio sistem u pitanju. Ja ću, ovako, ako imamo vremena, 5 minuta... Ima, može. Mogu da krenem prvo od strujnih kablova. Može. Strujni kablovi su isto vrlo zanimljiva priča, zato što oni bukvalno prenose ne signal, nego prenose energiju. Kad stavite strujni kabel, znači viljuška je u 220-230 volti i dođete do IEC utičnice, stavite neki kabel tipa Quest, Kimber i tako dalje, vi vidite neku razliku. Odakle je ta razlika? Sad po mnogim časopisima možete vidjeti da je razlika u kvalitetu žice, u pletenju, u geometriji, je li tako? U izolaciji, u viljuškama, je li tako? Viljuške, da li su za 220, da li su ove IEC koje idu u uređaje? I onda shvatite da taj kabel faktički ima
nekoliko elemenata, 4, 5, 6 elemenata koji njega određuju kako će on da radi i tako dalje. Ali s druge strane, kad slušate, vidite da ima razlike. E, taj magični deo još niko nije objasnio, mi pokušavamo da objasnim, ja sam sebi pokušavam da objasnim, ili ja imam neke skupe kablove, šta se to dešava. I sad pogledajte, imate firme koje reklamiraju utičnice OAIDE 079, pa imate Watgate-ove, pa imate AIGO, pa imate Furutek. Znači, elitne VBT. Znači, imate firme koje reklamiraju svoje proizvode na način da jedna utičnica može da košta 30, 50, 100 dolara, 150. Da. I tako dalje. I sad pogledate kako, šta tu vredi tih para ili tako dalje. Pazite, to je utičnica. Znači, to je samo jedan deo. Pa imate IEC, isto 100, 200, 300 dolara. Pa imate, samo ovo približi, da. Pa imate kabel koji isto 100, 200, 300 dolara i tako dalje. I dođete do nekih cena koje su 700, 800, 500. Razumete, neke cifre koje stvarno boli glava, što kaže naš narod. I onda dođete do drugih nekih saznanja. Evo, ja sam skoro neke razmatrao priče za utičnice, znači to za 220 volti. A recimo, tu je priča da su ovi trnovi ili ovi, ovi pipci koji ulaze u utičnicu urađeni kriogenizacijom, da je tu plastika, neki bakar, bakelit koji ne propušta, ne znam, magnetna zračenja. I onda gledam i ne mogu da verujem kakve su to priče, ali ajde da ostavimo tako. Hoću da kažem, razlika postoji. Najveća razlika je faktički u izboru kabla, u pletenju ili u kvalitetu žice, i to je nesporno da nešto postoji. Ali ja se uvek pitam, znači sad se pitam onako privatno, znači nema veze sa ovim, ako vi dovedete 220-230 volti i nemate signala, nego imate struju. Struja je faktički, to su elektroni, ili tako? Znači, imate protok struje koja dolazi prvo u primar trafoa, tako, u sekundar trafoa, onda iz trafoa idete na grec, sa greca idete, ne znam, na elektrolite, da bi dobili neke vi napone, da bi s tim napojnima napojili neka kola i tako dalje. Ti naponi, apsolutno, nemaju nikakve veze sa signalom. Znači, signal ide sasvim drugim tokovima i tako dalje. A vi na uređaju koji slušate dobijete razliku. To je znači magija koju ja dan danas nisam mogao da sebi na neki način opravdam. Poštujem taj deo priče da ima razlike, i to pozitivne razlike, znači ima benefita. Ali ima dosta, dosta i marketinškog upliva i tako dalje. Međutim, ono što je stvarno fascinantno su cene i način na kako se to prezentuje. Govorimo o strujnim kablovima. Kad govorimo o interkonektima ili zvučničkim kablovima, priča je slična, mada može u njih da se uvede malo više matematike, zato što tu prolazi signal. Znači, kroz strujni kabel nemate signala, imate struju, čista struja, naizmenična, 50 Hz, a kod ovih zvučničkih kablova i interkonekta postoji, znači, naizmenična struja, mala, koja, naizmenični signal, bolje rečeno, koja prolazi, i tu možemo da, ono što kaže, da elaboriramo kako to radi. Uopšteno, znači vrlo kratko, kabel
ima tri parametra, znači tri vitalna parametra. To je ohmska otpornost, podužna ohmska otpornost, kapacitivnost, znači taj deo parametra i ima induktivnost. Sad ću da kažem po nešto jednom, drugom, trećem. Znači, ohmska otpornost je ok, uvek je mala, znači zavisi od prečnika kabla i ona je uvek, što kaže, prihvatljiva i nije opasna po zvuk, zato što je taj otpornost je onako, što kaže, lagodni faktor od te tri stvari. Drugi deo priče, kao C, kad prolazi struja, odnosno kad prolazi signal kroz kabel, postoji neko fizičko objašnjenje kad struja prolazi, da nekim amperovim pravilom struja pravi elektrostatičko, odnosno elektromagnetno polje koje se zatvara i tako dalje. I sad L, znači L je induktivnost, ona direktno zavisi od geometrije kabla. Znači, ako imate kabel koji je použan, koji je zavrnut, koji ima geometriju i tako dalje, on ima neko L, ali L opet nije kritično. Najkritičnije je u celoj toj priči C. C je vrlo opasan parametar ako imate u kablu, recimo zvučničkom, imate dosta C-a u pikofaradima, 150, 200, 300, 400 pikofarada, vi možete da vrlo lako dolazite u sukob sa pojačalom, da pojačalo ne voli te oscilacije i tako dalje. Normalno pojačala imaju svoje neke zaštite i tako dalje. Hoću da kažem da idealan kabel bi bio koji ima mali R, malice može da se uradi na taj način što se provodnici, znači dva provodnika, malo razmaknu, onda se C smanji. Znači, opet je u pitanju matematika. I L je nešto što je nus, znači možete kabel da motate, blago da ga zamotate, možete da ga uvijete, možete da ga použate. Kabel može da bude u licnama, može da bude u izolovanoj licni, da su licne izolovane i tako dalje, što je vrlo, vrlo poželjno. Može da bude ravan, može da bude kabel i u obliku solid core, znači jedna žica, jedan provodnik. Znači, postoji to radio je Quest, radio Cardas i tako dalje. Ovde treba napomenuti jednu stvar koja je vrlo zanimljiva. Pošto je signalni deo, znači važi i za interkonekta, važi i za zvučničke kablove, najizmeničan, znači tu ne, struja koja ide kroz taj kabel, ona je kompleksnog karaktera. Šta to znači? To znači da u struji, odnosno kad dođe do zvučnika, koji je opterećenje za taj kabel, faktički zvučnik jeste opterećenje za kabel, postoji neko CET je impedansa i u toj impedansi su sadržani i R, i C, i taj L kao kompleksna vrednost i tu treba čovjek da vodi računa, jer struja koja bi išla, znači idealno govoreći, bila bi tačno programirana da ide putem R-a, znači R je u fazi sa naponom, međutim, ako imate malo C-a i ako imate malo L-a, takođe postoje te struje koje se opet matematikom, znači vektorskim sabiranjem, sabiraju u ukupnu struju i ta struja onda dolazi do zvučnika, odnosno signal. Kad kažem struja, to je signal. Znači, vrlo je komplikovana priča. I sad, razlika u zvuku po meni, znači evo ovo govorim, znači kao moje mišljenje, može doći od toga
baš kako se taj vektorski dijagram, znači to mora da bude vrlo dobra, ozbiljna laboratorija, a kako se taj vektorski dijagram poklapa. Ako imate mnogo CA, pretežno će kabel i biti kapacitivan. Ako imate malo više L-a, možda će biti induktivan. Ali glavna priča u toj boji zvuka je u stvari u onom delu priče gde kad saberete sve te strujice, faktički, vi imate signalnu struju koja je takva, ali u nju ulaze i C i L, kad saberete, ona uvek, gotovo uvek, zauzima neki ugao u odnosu na idealni položaj tog signala koji bi trebao da padne u horizontalu sa R-om. I tu je taj, tu je po meni taj deo priče, taj uglić, da li je minus, da li je plus. Znači, od horizontalne crte, od apcisne ose, to je otprilike nešto što daje karakter, formu, pa čak i boju tog kabla. I ti kablovi se razlikuju, znači, razlikuju se po tome. To je po meni. Znači, ima dosta tog, što kažem, elektronskog, matematičkog, ali ima dosta toga i u ovom, što kažem, mehaničkoj izvedbi kako napraviti kabel. Znači, to se odnosi i na interconnect kablove i na zvučničke kablove. Malo je komplikovano za objašnjenje, ali glavna priča je da ima razlike i ta razlika je faktički u stvari i želja proizvođača da naprave nešto da bude idealno. Tako da imate mnogo firmi u svetu koji se trude da naprave stvarno da nešto zvuči besprekorno. Da napomenem samo da neke firme, naročito ove elitne firme, znači firme koje dugo traju i tako dalje, rade, eksperimentišu sa materijalima, znači tehnološki, znači sa žicom kao provodnikom, eksperimentišu sa izolatorima, koji isto u sklopu provodnika, jer tu postoji neka energija. A usput da kažem sa izolatorom, najbolji izolator nije PVC koji imamo, najbolji izolator je vazduh. Ali vi ne možete golu žicu da pustite u vazduhu da vas ne ubije struje. Ili jednostavno ne smete da imate taj tip, mora da je sve standardizovano i tako dalje. Jednostavno, firme se trude da najbolje da naprave kabel koji faktički ne bi imao uopšte da prenesete zvuk iz tačke A u tačku B, iz jednog uređaja u drugi uređaj, bez ikakvih nus produkata, izobličenja, bojenja i tako dalje. Usput da kažem šta je isto bad faktor, znači loš faktor za kabel, to su činčevi ili priključci za zvučnike, koji faktički vaš signal, znači od uređaja, prekidaju nekoliko puta. Vi kad izađete iz CD-a, prvo je prekinut signal sa štampe u CD-u, recimo, pa je prekinut na RCA ili, ne znam, XLR činču. Pa ste onda stavili kabel, pa je prekinut u samom činču. Pa je otišao taj signal, pa je prekinut u onom ulaznom uređaju, da li to pretpojačalo ili pojačalo. Znači, vi imate na jedno 6 do 7 tačaka prekida signala. Za zvučnike da ne pričam. Znači, tu imate prekid čak u onom delu kad dođete do zvučnika, znači imali ste prekid nekoliko puta, prekid, ja kažem prekid pod navodnicima, u stvari to su lemljenja, to su šrafljenja i tako dalje. I onda imate jedan vrlo ozbiljan deo, koji se zove skretnica, gde se tu na mnogo, mnogo stvari to raspodeli, prekida se, pa se onda se prekida po driverima i tako dalje. Znači, najbolje bi bilo, emisija se zove Ne može to bez kabla, bez kabla, ali najbolje bi bilo da može bez kabla,
jer onda ne bi bilo, ne bi bilo problema. Inače, kablovi su vrlo zanimljiva, vrlo zanimljiva priča. Ja sam dugo godina razmišljao i razgovarao sa relevantnim ljudima i tako dalje o faziranju. Jesmo rekli nešto? To nismo. Nisi rekao ništa. Sad ću da kažem. Znate, faziranje uređaja, isto, evo da se nadove, pošto je to isto magija. Videli ste da svi engleski uređaji imaju s jedne strane, svi američki uređaji s jedne strane, Eurojackovi i tako dalje. I sad na svakom utikaču... Samo dvijem kameru, da, da. I na svakom utikaču ima, piše faza ili ne znam i tako dalje. I kaže da li su fazirani uređaji. I tako. Imate lampaško pojačalo, ono malo nešto bruji, ovo ono, vi okrenete utičnicu u 220 i ono pojačalo ne bruji. Razlog, pravo da vam kažem, niko ne zna. Niko. Jel vi ako ste okrenuli utičnicu u 220, pošto se frekvenca menja 50 Hz u sekundi, vi imate i na ovoj i na onoj strani 50 Hz. Jel tako? I na ulaznoj i na izlaznoj. Pošto taj signal, odnosno struja, ide u primar transformatora, vi imate priliku da uđete u primar trafoa ili s jedne ili s druge strane. Ali to opet ništa ne znači, jer je faktički u primaru trafoa faktički jedna žica. Jel tako, kad namotate jednu žicu u primar, vi ste namotali jednu žicu. Hoću da kažem, kad izađete iz trafoa, vi opet imate neki naizmenični napon koji ćete da ispravite u jednosmerni i tako dalje, i onda ćete da stavite elektrolite i da odredite polaritet. Ali pazite, vi ćete da odredite polaritet elektronike koju ćete da napajate, što takođe nema veze sa brumom. Znači, ako okrećete utikač levo-desno, fazirate, teorija kaže da transformatori imaju neke flukseve od primara, od sekundara, da se javljaju neke elektromotorne sile i tako dalje. Ali hoću da vam kažem, pravi razlog, znači ja sam razgovarao sa vrhunskim ljudima iz te oblasti, ne postoji. Pazite, ja se ne zameram sa ljudima koji to rade, ili je to u praksi, ali ne može niko da objasni to. Čak, evo, ja pričam to kao jednu magiju za koju ja nemam objašnjenje. Razumete? Ne samo ja, ljudi koji se bave tim. Jednostavno, ima nekih stvari gde možete da nešto pokažete, dokažete, eksperimentalno i tako, ali ima nekih stvari gde ne možete. Eto, to sam hteo da napomenem, faziranje da, zašto se to dešava, nemam pravi odgovor. Jednostavno to nije, jednostavno fizika, matematika to objašnjava na drugačiji način. Dobro, to. Neću ništa da kažem oko ovog dela, nego sam hteo da te pitam koje ti kablove koristiš? Evo, pričao si o kablovima, pa ljudima je to zanimljivo da čuju u svom sistemu. Ja u svom sistemu dosta dugo koristim bakarne kablove, koristim, ako smem da kažem, to nije questove kablove, odnosno Audio Quest, to su u stvari Audio Truth, znači jedna podignuta kategorija u toj branši, to su Emeraldi i to je bio nekada pre 15 godina najbolji bakarni kabel. Iznad toga je bio srebrni, ne znam, Lapis i Diamond, ali to nisam, ja sam ipak pretendovao na taj bakarni deo priče. Za struju koristim najbolji Questov neki kabel koji je bio iz to doba. Neobične konstrukcije, znači ne ide, konstrukcija je slična Cardasovoj konstrukciji. Znači, provodnici su stavljeni u krug, u sredini je masa koja je oklopljena,
a s polja ide ovaj faza. To je jedan deo priče, a u drugom sistemu koristim izodu, recimo kao interconnect koji je mix kabel, izoda PSR08, to je mikseni kabel, znači ima i bakra, i srebra, i zlata, i aluminijuma, i tako dalje. I Japanci su napravili neki mix, ne znam kako, da to jako dobro zvuči. Znači, možda su bile različite brzine provođenja kroz bakar, ne znam, 4 km kroz aluminijum, 5 km. Evo, nastavljamo emisiju, imali smo tehničke probleme, crkla baterija i još neki problemi sa kablom i mikrofonima. Evo, dokle smo stali, pa da nastavimo, evo, držat ću vam mikrofon. Aha, stali smo kod kabla, ili tako da, beš? Da, ja mislim da si kod izoda. Izodu, da, pomenuli smo izodu, to je kabel PSR08, japanski proizvod. Šta je specifično za izodu? Specifično je da je urađena kao miks više materijala. Znači, više materijala od metala, bukvalno, znači, sem bakra sadrži zlato, srebro, aluminijum, mesing i tako dalje. To je upakovano u, použano u tri uzice, lepo upakovan u kabel, i taj kabel pokazuje baš svojstva koje bi svako voleo da ima u svom sistemu, znači jednu veliku neutralnost, a istovremeno kabel koji svojim karakteristikama podržava i one najozbiljnije zahteve, znači zahtevne za dinamikom, lepom sredinom, lepim prostorom i lepim visokim tonovima. Znači, jedan kabel, da kažemo, visokog ranga, starijeg je kova, ali jednostavno kabel koji uklopi u ostale sisteme. Od ostalih kablića bi pomenuo, znači, u jednom sistemu radi američki kabel, ne mnogo skup. Radi se o firmi Tara Labs i o modelu Prisma. To je kabel urađen od solid core žice, ima, ja mislim, 9 ili 10 u nizu žica, prečnika 0,25 do 0,3 mm. Inače, kabel koji je izrađen od srebra, od bakra 99 sa 5,0, znači vrlo čist bakar, odlično se pokazao u sistemima, da, tako da jednostavno njegova sonična svojstva su neutralna, a istovremeno pokazuje i osobine kabla koji može da se, da kažem, uglavi i u malo skuplje sisteme. Jednostavno, postoji mesto ili meso da on može da napreduje kao kabel i da može da opskrbi ili da servisira skuplje sisteme, ili jako dobro urađen. Opet napominjem da je cena vrlo mala, jednostavno ne znam iz kojih razloga, ali i za to malo para jako dobro radi. Od ostalih kablova koje bih pomenuo bi još Questove. Audio Quest kablove. Znači, ja tu imam nekoliko vrsta. Imam iz game, to je Coral. Kabel isto lepih soničnih svojstava, to je sredina njihove game. Može da se nađe i kod nas za neke relativno pristojne pare. I kabel koji je malo većeg ranga, to je ovaj Viper. Audio Quest Viper. Viper, piše Viper. Da, Audio Quest Viper. Kažem da bi ljudi precizno... Da. Koji je isto kabel starije generacije, ali je po svojim soničnim svojstvima izuzetno kvalitetno urađen i po svojim soničnim svojstvima jako dobar. Šta hoću da kažem? Da krenem malo od tehnologije izrade. Kabel je urađen od solid core žice, PC žica, to je standard
za Questove kablove, znači 99,9999 čistoća bakra, kroz centralni vod, znači kroz centralni deo kabla, ide jedan teflonski umetak celom dužinom koji je u obliku Mercedesovog znaka. Pošto je Mercedesov znak ima tri kraka i svi su raspoređeni po 120 stepeni, u tih 120 stepeni, znači u jednom segmentu tog znaka je provučena žica, znači plus, u drugom je minus, u trećem je masa i sve to zavezano sa još jednom masom koja to sve kao šildom. Hoću da kažem da ovaj deo priče, iako je starija generacija, je model ili da kažem inovativni deo Questa, gde stavljaju tu PSC žicu u vazdušni, faktički u vazdušni omotač. Vazduh je najbolji izolator, znači nema okruženja koje može da primi elektrostatičku energiju koja se generalno rasipa ili prilikom prolaska signala. Kad kažem kad prolazi signal, to prolazi struja. Kad prolazi struja, dolazi do nekih pojava da se javlja elektrostatičko polje i elektromagnetno polje. I onda se to polje na neki način skuplja u tom izolacionom materijalu i tako dalje. To je nus produkt. Najpravilnije bi bilo da vazduh bude taj koji će da bude izolator. Sve u svemu, da ne idemo duboko u teoriju, tu su činčevi isto izrađeni od tog PSC bakra i za jedan uži krug ljudi zanimljivost je da je žica koja je isto od PSC-a, znači ta vrhunska žica i činč su urađeni od istog materijala i da su zalemljeni specijalnim argonskim lemljenjem, što znači da je to punktovana tačka koja se, znači kad se razvija velika količina toplote, za bakar je 1083 stepena, onda se to punktuje, materijal se faktički deformiše, degradira i zajedno se stopi faktički, kao da ste istopili bakar, istopili ste žicu i činč. Taj kabel i dan danas, znači posle 12-15 godina od pojave, radi sjajno. I to, kad kažem sjajno, ne samo u sistemima srednje, više, visoke ili high-end klase, nego jednostavno kabel koji pruža mogućnost da vi od sistema čujete, da od sistema potražite i ono najbolje što može da da, a kabel može to da isporuči. Glavna priča ili mainstream priča je, vi možete da imate vrhunski izvor, ali ako imate negde kariku koja će to da udari neku restrikciju ili tako dalje, a kabel je tu prvi na udaru, onda shvatite da tu ima mnogo mesta da možete da podignete vaš sistem. Viper je kabel koji ono što izađe iz činčeva na CD-u sprovede glatko, fluidno, sa mnogo detalja, sa lepim visokim tonovima i tako dalje. A od grešaka ili od, da kažem, od mana bi eventualno naveo da su gornji visoki tonovi malo, znači onaj deo gde je ribonski deo priče, znači 10, 12, 15K, da tu malo fali energije, ali sve u svemu zavisi od sistema. Ako imate bright sistem ili svetao sistem, to se neće ni primetiti. Eto, to je otprilike... Imaš, šta još imaš? Simo kablove? Simo kablovi su u drugom sistemu. To je inače, oficijalno ih je radio Krell, odnosno projekat za Simo kablove dao Krell. Kabel je bakarni, najveće kvaliteta, licnasti.
zapravo i licnasti i hibridni, odlično se pokazao u sistemima visoke klase iz jednog razloga gde je kao osnova tražena neutralnost. Znači, taj kabel izdržava velike pikove, dobro odrađuje bas, dobar fokus basa, vrlo je čist, sredina je prezentna, brza, glasovi prirodni, visoki tonovi su onakvi kako treba da budu, jednostavno na svom mestu. Znači, nema lepršanja u zvuku u gornjem spektru. Reci samo oznaku tog Simo kabla. To je LS4, odnosno LS5, Simo LS4 i Simo LS5. To su dva kabla, razlikuju se samo po oplati, odnosno izolaciji. LS4 je kao twin lead, kao dvostruki kabel, a ovaj je upakovan u kružni presek. LS5, taj novi model, je upakovan u drugačiji bužir, ali je ista tehnologija, ista žica, isto pletenje i tako dalje. Krele inače svoju fabriku napravio u Švajcarskoj, zapravo dao je zeleno svetlo da se ti kablovi prave u Švajcarskoj i delom taj kabel je bio standardni deo opreve Krelovih uređaja, tako da svi Krelovi, počeo od onih starih KSA 50, 80, 100, pa do najnovijih Krelova, novije generacije, znači integralaca, znači 93. 4. 5. godina, za audio-video standard su bili deo standardne opreme Krel sistema. Moj drugar imao Simo kablove i s njima je bio povezao Dyna audio zvučnike, mislim da je bio u pitanju model Contour 3.0 i bio je jako zadovoljan. Na primjer, imao isto vreme i Kimber 12 TC Jubilee Edition i bolje mu je radio Simo. Bolje mu se uklapao, eto, to je neka zanimljivost, a vidio sam da su i ljudi pisali po forumima da im se Simo kabel jako dobro uklapao sa Dyna audio zvučnicima. Tako je, jednostavno kabel koji je ozbiljno urađen i jednostavno tehnološki je otišao ispred svog vremena. Kad kažem otišao ispred svog vremena, kad nešto traje 7, 10, 15 godina, to znači da je inženjering odličan, da su ga dobro osmislili, a i da su materijali koji su urađeni jako dobri. Znači, to je generalno zahtev. O tom kablu sve najbolje. Jednostavno, dobar kabel, treba ga imati. Može se naći na našem marketu. Ja mislim da tu za nekih 200-250 evra može da se kupi ovde kod nas u Beogradu, normalno kao polovan, ali zaslužuje svaku preporuku. Jednostavno, kad je nešto dobro, to je dobro. Ajde da dodirnemo i Van Den Hool kablove, na primer Van Den Hool The First, ja sam ga imao, jako dobar kabel. Sećam se kod mog drugara u sistemu, imao je sistem, onako dobar sistem, ali dosta oštar zvuk bio, što kažu, para uši. Doneo sam mu bio taj Van Den Hool The First, kod njega priključili smo, zvuk se baš promenio u pozitivnom smislu. Neverovatno koliko je zvučna slika bila drugačija, bolja. Šta bi rekao za Van Den Hool The First kabel? Van Den Hool je po meni firma koja je blago rečeno začetnik uopšte. U vrhu su tolike godine. Začetnik kablovske industrije, znači generalno. Gospodin Van Den Hool je inače čovek koji je tehnolog i bazirao je znanja iz tehnologije, odnosno aplicirao svoje znanja baš u ovom audio svetu. Jednostavno, kad čovek nešto za što se školovao i zna kako to funkcioniše, pokušao je da napravi kabel i uspeo je. Hoću da kažem da modeli Van Den Hoolovi tipa model 1, taj model 2 i tako dalje, oni su modeli koji su rađeni sa karbonom. Jednostavno,
jednostavno taj karbon je dao neku, on u suštini je faktički ugljenik suštinski, ali to su neke dlačice koje imaju izolaciona svojstva, tako da je to sve umiksano u jedan, da što kaže, da uprostimo. Kabel koji ima jedan mekan prizvuk, staloženo radi, prelepu sredinu, mekano, ovi jaki audiofili, kaže, ima strukturu. Znači, za koji pričaš? Za frst, ja sam ga zvao. Da bi ljudima bilo jasno. Da, znači, pričamo o ovome, to modelu. I jednostavno, taj kabel ima neku tu finoću, istovremeno ima i lepu prezentnost. Znači, on u toj finoći i mekoći i u lepršavosti nije izgubio na onom delu čak i oštrine i preciznosti i fokusa, tako da je to jedan od najboljih kablova, smatra se da je to jedan od najboljih kablova koje je napravio Vandenhul. Model Second je nastao iza toga i on je za nijansu malo blaži, još blaži kabel, znači malo još mekaniji, i dao bi prvenstvo bi dao tom modelu First. Vandenhul je pravio i strujne kablove koji sjajno rade, pravio je Vandenhul i kablove za zvučničke kutije, zapravo zvučničke kablove. Jednostavno, u raznim modelima i sa raznim inovativnim rešenjima. Nešto je bilo u bakru, nešto je bilo posrebreno, neki kablovi su imali deblje žice, slično solid core-u i tako dalje, ali mora čovjek da stane na što kaže, na noge i realno da proceni da su to sve projekti koji sami za sebe nešto znače. Ovaj kabel će svirati ovako, ovaj će malo drugačije, ali jednostavno svi ti modeli se vrte u jednom opsegu dobrih delova hi-fi ili high-end sistema, jer su većinski neutralni, živi, jednostavno ne unose neke probleme u zvuk i jednostavno dobro ih je imati. Jednostavno ti kablovi, ta vrsta kablova ne može da pokvari zvuk. To je otprilike nešto o kablovima. Kad kažem da pokvari zvuk, to ne znači da će zvuk da je loš i sa drugim kablovima. Ne. Jednostavno, ti kablovi na neki način daju neku nijansu, neku malu boju, nešto što se malčice razlikuje, što u krajnjem slučaju može da bude dobro za sistem. Znači, on nije pokvario bas, nije pokvario fokus, nije pokvario količinu, nije pokvario sredinu. Visoki su i dalje lepi, ali ima tu svoju neku nijansu prepoznatljivu i zato ga ljudi vole. Jednostavno, preporuka, recommended, ko može. Ajde, zbog vremena, ispričaj malo, znam da poznaš dobro kabel Vandenhul Thunderline. To je Bordo, onaj čuveni Vandenhul, Thunderline jako poznat u svoje vreme. Thunderline je i dosta su ga ljudi kupovali ovde kod nas i koristili ga. Thunderline je kabel starije generacije, inače je u časopisima proglašen kao jedan od najboljih u kategoriji. To je kabel koji perfektno, znači ovo je sad iskustvena ocena, empirijska ocena, pošto smo ga mi dugo koristili, čak sam i ja ga imao nekoliko puta, najviše mu pristaje, odnosno najviše se slaže u kombinaciji predpojačalo i izlazno pojačalo. Znači, tu najbolje radi. Predpojačalo snage, što da. Predpojačalo, izlazno pojačalo. U kombinaciji sa CD-om radi malo oštrije, tvrđe. I ako imamo neku zamerku, ili bar ja, znači, to je moje lično mišljenje, posjeduje malčice tvrdoće u srednjetonskom opsegu. Prevedeno rečeno, kad slušate gitaru ili, ne znam, akustični instrument,
taj timbar ili taj zvuk koji se dobije od drvenog instrumenta mora da bude mnogo ležerniji. On je onako, na tom kablu je to malo tvrđe, zategnutije i traje malčice kraće. Kad traje malo kraće, obično elektroničari govore o nekoj prigušenoj oscilaciji i tako dalje. Šta to znači? To znači da treba da isprati ceo ton od početka do kraja. Imam utisak, ne ja, nego i moji drugari, tako provereno u mnogo sistema, da on malčice tu zakida u nekoj mikrosekundi i jednostavno taj zvučnički zapis, jednostavno, ili ono što izađe iz zvučnika, realno izgleda tvrđe zato što nije do kraja odsvirano. I to je jedna zamjerka, ta tvrdoća u srednjem opsegu. U srednjem opsegu, u visokim je dobar, možda po meni malo tvrđi, ali jednostavno ivica je dobra i to je to. Znači, kabel za preporuku, stari kabel, ali za preporuku prvenstveno kao interkonekcija predpojačalo-pojačalo. Ajde da preporučiš sad neke uređaje ljudima koje si možda slušao, imao iskustva, pojačala, CD playera, zvučnike. Evo, ja ću da kažem, otići ćemo malo u jednu veću kategoriju. To su, znači, uređaji stari 10, 12 godina, koji mogu da se kupe, kao second hand, koji mogu da se kupe ovde u Beogradu ili da se pronađu na KP-u i tako dalje. Pa bi krenuo nekim redosledom. Znači, od CD-a bi pohvalio ili dao bi pozitivnu ocenu Arkamu, model CD73 Diva. To je jedan sjajan CD, košta je oko 600 funti. Znači, to može da se nađe za jedno 250 eura, ne bi trebalo više. Tu je nezaobilizni Shoesbox Cyrus CD6 SE. On je koštao mnogo više. Znači, isto može da se nađe za neke relativno pristojne pare. Znači, oko 300-350 eura. Tu je Marantz 63 Kenny Shivata. Key Signature, da. Odličan CD, mogu ja da potvrdim iz ličnog iskustva. Imao sam. Znači, ajde da kažemo po tri, da tako, po tri komada. To bi bilo za CD, za pojačavače. Ja lično sam vrlo zadovoljan sa Rotelovim pojačavačima, tipa Rotel 04 ili onaj stariji model era 1062. To je nekad moglo i kod Koste Korata da se kupi i jedan i drugi. Nisu bili jeftini, ali verujte, to opravdava svaki uloženi dinar. Tu je Name Night 5i, znači Name-ova konstrukcija, Name-ov dizajn, Name-ov zvuk. To je malo skuplje, znači to, pošto je bilo oko 1000 funti tih godina, to znači sad je između 450 i 500 eura ovde na tržištu. I Cyrus 6VS2, to znači isto Shoesbox iz kombinacije sa CD-om. On bi mogao da se nađe recimo za 250 do 300 eura, možda malo više, ajde da kažemo 350 eura. I to su ta pojačala sjajna za kuću. Ne treba vam ništa bolje, to je jedna noga u high-endu. Znači, ne možete da se postidite s tim. Od zvučnika tu bi preporučio Boversa 685, koji je bio nekih relativno malih 550 funti, znači to može da se nađe ovde za oko 200 eura. Može nešto da se gađa i od Kefa, IQ 5SE. Monitor audio bronzi je nekada, ja mislim, For Audio prodavo taj B2 model. Jako lep, simpatičan zvučnik. Mnogi ga kude da nešto ne mogu dobro da ga usaglase u sistemu, ali je zvučnik par excellence. I normalno od stare firme Kvoda 11-ica stara, koja i dan danas svira jako dobro, možda malo arhaično, ali ima mnogo muzike u tom zvuku. To je to sa preporukama. Ajde da predstavimo još
komponente koje imaš ovde u ormanu, koje su ti isto tu. Ja mogu da vam pokažem ono što kaže, što se nalazi. Evo, ti ovo ja ću ovako da okrenem, ti samo otvori da vidimo. Ovo je što se nalazi u plakaru, što još nisam stigao. Malo da ispričaš o tome. Nisam stigao da... malo da zađemo i ovde. Ti samo drži pazit da ne spustiš vodu. Hoću. Još nisam stigao da to sredim i tako dalje. Tu je neki gramofon tipa Pioneera 200, Direct Drive. Gramofon koji ima sub šasiju i tako dalje. Zanimljiva priča, to je 81. godine. Odlično radi, S ručka, to je neki gramofončić onako za igranje, ali služi svrsi. Ovo dole ispod, to je Denon, DCD 1520, Denon koji je... Inače, jako popularan kod nas, moram da kažem. To je model, samo da kažem, iz 1988. 1500 maraka košta. Jeste. Sad nastavi slobodno. To je Denon u kome su inženjeri iz Denona uradili nešto što je stvarno mnogo više i za te pare. Pazite, tu je urađen transport, magnetni transport. Šta to znači? To znači da laser vodi se po magnetnoj šini i time access, znači pristup pesmama, stvarima je bukvalno trenutno. Znači vi možete da krenete sa prve na desetu stvar, to traje 0,2 sekunde, 0,1 sekunde i tako dalje. Urađen je sa odličnim PCM konverterima, PCM Burr-Brownovim konverterima. Ovaj komad koji vidite je urađen, ja sam ga radio, odnosno prepravio. Tu je urađeno napajanje, posebno, novo. Urađen je recap, urađeni su izlazni delovi, odnosno operacioni pojačavači, stavljeni su Burr-Brown i analog device. Urađeni su kondenzatori, to su Mundorfi. I jednostavno, kad tako uradite CD, znači to je jedna ozbiljna pregradnja i kad uradite CD, kad uradite tako CD, onda on se podiže za jedno dve klase gore. Ovo dole što... Samo da kažem da je ovaj CD u mojoj emisiji isto pohvalio i Dragan Domanović Dača, isto je nahvalio ovaj model DCD 1520, eto čisto to da kažem. Reci mi, koje su mane ovog Denon CD playera? Ili ima neku manu? Mana Denon CD je... Konkretno ovog modela. Konkretno ovih modela, znači to su modeli 15-20, 25-60, 35-60, 35-20. Laser ima godinica i on hoće da crkne, a taj laser se više ne proizvodi, to je KSS 151A Sonyev, to se više ne proizvodi 15 godina. Znači, nabavka tog lasera je vrlo problematična. A šta još problematično? Ugradnja čak, vrlo je komplikovano skinuti ga, namestiti ga i tako dalje. Znači, zahteva veliko iskustvo da nešto ne upropastite. Znači, dok radi... Kad radi? Da crkne laser, gotovo, nema više za... Tako je. Čak sam gledao po netu laseri, mogu da se nađu neki laseri koje je kupovao nekada, pa je držao u fioci, 160, 170, 180 dolara i tako. Ali onda imate drugi problem, imate problem sa motorima, koji su loading motor, sa ovim drugim motorima, sa gumicama i tako dalje. Tako da je jednostavno... Ajde da pređemo dalje zbog vremena, bukvalno imamo minut i pol. Ovo dole je jedan top DVD, ali nije u funkciji zato što je ima neki problem sa motorima i sa laserom, tako da je on ostavljen čisto da se vidimo ako može, može, ako ne može. Ovo dole je Castophon AKI GX52. GX52, dvoglavi, GX glave, odličnog zvuka u funkciji. A ovo dole što vidite, to je jedan... Inače, taj AKI 800 maraka je koštao 87. godine, to mu je bila cena. Ovo dole što vidite, onako malo neuredno, malo ružno, to je u stvari Amfiton, ruski pretpojačavač. Inače, idejni tvorac mu je Vladimir Šušurin, osnivač
legendarnog Lama. To je kompanija koja u Americi se direktno rame uz rame išla uz Audio Research, uz BAT Technology, Balance Audio Technology, ko zna, uz Sonic Frontiers i tako dalje, u te Conrad Johnson, u te elitne firme. Inače je urađen baš kako treba. Zvučno nije 10, ali je blizu devetke. Znači, jedan fin, relaksiran zvuk. Moramo da se odjavimo i to vrlo brzo. To jest odmah. Samo da vidim, sedi. Dobro. Ovo je bila emisija Ne može to bez kabla. Ja sam Šćepan Vujsić, autor i voditelj emisije. Moj današnji gost je bio po drugi put Zoran Filipović. Hvala veliko na pozivu i ja vas pozdravljam. Pozdrav za celu Srbiju, pozdrav za dijasporu, za sve gledalce, slušalce, živi bili i svako dobro vam želim. Prijatno i sve najbolje. Bežični znači bežica. To ti je to što ti kažeš kabel, beskabelnik. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, šta pričaš? Možda kje plane, pa ja vas poštujem, ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo kino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2M.